Da, kada... Ja, e, možeš se namisliti ovdje, kako li, da li neko gleda, brat? Pa nevam, pa što te zanima da neko gleda? Evo, počnemo s tim. Ja, znaš šta je sramota? Ja, idem u TeamSpeak da vidim ili one neke imaju. Ovo, je li ovo bolje grafičko tvoje? Misli... Jeste, brat. Jebem li ga, brat. Koja je to grafička? DDR6, jeste, brat. Jeste normalno, brat. Bolje stop, no? De, nije, brat. E bi volio da imaš tako? Ne bi, brat, izgorio bi mi kompjuter. Ozbiljno? Ajde, brate, mislim, da, ušao sam. Ćao, Saviću, brate moji. Evo ga, Savić, brate. Savić, buraza. Je. Savić, brat. Evo me ovdje sa... Mikijem i Remijem. Biš Johnny, da sam kod tebe. Šta? Uđi tu u sobu. Recimo, brate. Johnny, kod Aci sam, doći posle. Šta kaže? A? Ne čujem ga ništa, brate. Pojačaj ga, jeboga ti. Šta da pojačam, brate? To ti Wi-Fi ima imaš. E, zadnji. Sons! Evo da se smati. Ne, brate. O, Zula za jedan. Evo, brate, reci Johnny nešto. Pa ne čujem te, brate. Daj da ti pokažem, glup si. Šta ga tu pojačavaš? Pojačavaš ga ovdje. Kakav je dan? Dan je dobar. Kako je rekao? Kako je? E, reci mu sad nekako. Kako je gledaš? Ajde, Johnny, reci sad nešto. Kaj čuješ? Ništa, a ne pišeš. Pa tebi se onda slušalice odvaljene. Odvaljene na tebi šupčine. Daj vam, daj da čujem. Kako moj... Johnny, ja reci nešto. Johnny, brate moj. Neću se ništa, brate, tebi crkla slušalice, rip. Ne. Crko tebi mozak, aj sad. Rip, brate. E! Johnny! Neću to si slušalice, brate, crkla si ti. Crko si ti, mrš, bre, ugasi sam ovdje zvuk zbog njega, bre. Pa gdje ti sajći? Johnny, brate moj. A brate, ne možeš crkoti kompjuter. Ti si crko evento kompjuter. Johnny, brate, što se ne čuješ, brate? Ko je vatr? Ne znam, bivša, šalim se, ne. Pa što ne mogu green screen? Ne čuješ se, brate, stvarno se ne čuješ. Što sklonim gdje mi se? Brate, smar. Ti smar. Ćuti! Johnny, Marko je kod mene, ti si čuo mene, ja nisam čuo tebe, tako da znaš, ajde, imam se šanse. Gle, ovdje ima. Pozdrav ekipa, ali igrate PUBG? Nečujem ih, brate. A crkve ti slušalice, jebote, lajvuješ, a crkve ti slušalice, jesi ti normalan? On kršta. Kako čujem PUBG, ja onda, gledaj sad ovo. Zato što ovo slušaš. Evo ti. Gdje moj mobil? Ne znam, brate, šta si sjebao? Gdje moj mobil? Ne te lupiš, znači, žuće na brenosi. Evo ga. Kako ih ja nečem, brate, sjebao si mi nešto. Jedni. A sad ću dođen, imam da ti se čuje lajv. Čuje se live, brate, nego se ne čujemo ovdje. Jo, ali ima ovdje da se podešava koji mikrofon da mi radi. Ima. De? Banja. Čuje se live, brate, nego se ne čujemo ovdje. Ne, izađi, brate, sada ne smetaš čoveč. Dobro, ajde, vidim se. Mislim da igram, brate, s nekim. A možda igraš ti s nekim, ali prvo namesti da ga čuješ, jebate. Marš, čuje se sve, brate, kako čujem igricu? Zato što se čuje. Moram njega čuo, bol me kur. Igram s novu, brate. Ne idu ima. Evo Miki, evo te. Ćao, brate. Ćao, brate. Daj mi moderator, evo te. Kad bi mogao? Daj meni moderator. Meni isto. Čekaj. Pa ne znam, to da stavi. Znam ja. Brate, imam pametno društvo. Prepametno društvo. Srkača. Srk Aca. To nisam znao koga da promenim. Menjat ćemo ime i prezime i sve. Daj, znam je.
Vratno imam mnogo pametno društvo, ništa ne treba da radim. Sve će oni da radim. Zdravo, braćo moja! Ajde, uđi sad, brate. Dođiš, da li ovaj... Pusti, daj, beži. Uđi sad, brate, viš da li šušti kad se derem. Volu jedan, sve sam podesio. Patike Air Max imam 32 godine stare. Moderator. Šta moderator? A meni stavi moderator. Što te? Izaš mi govno, znaš. Sad ćeš ti ja budiš moderator. Gde, brate? Ovde, znaš, nije. Gde? Dole moderator. Ovde? Da. A šta to znači? Aj meni. Evo, brate, stavite. Da ti sređuje chat. Ajde, vi sređujete chat, a mene boli kurac. Koga ti sređujem? Sada ću ti banujemo sve sa live-a. Aaaa, sad ću uklonim, brate. Pa nemoj. Nemoj, bre, ajde, zajebam. Seraš da ne može? Ne, može, brate. Nemoj, ajde, bre, zajebam. Opuši te kuru! Kukuruz mali! Pojači da čuješ... Dislike odmah. Što? Ajde, brate, pojače, da vidim. Ja sam car na carovima, šio ti ga džura, uništi ti gura. Dvoje ljudi ti gleda live. Brate, pozdravite sve. Ajmo se, da dobije copyright. Ajde, to. Nemoj majmune, to. Odvrni. A ćeš dobiti copyright, nećeš moći da streamuješ. Aj, beži bre. Ću ugasim bre sve. Dobit će. Neću dobiti. Pauz. Aj, pusti da ima da neću dobiti, nećeš moći da streamuješ. Nemoj. Pusti, odvrni malo. Nemoj. Neće. Uzmem, prekinem mikrofon odmah bre. Nemoj, brate, si šupčina. Nemoj teraš ljude. Što si nisi zvao? Aj pusti karaoke, brate, a možeš karaoke da pustiš ono bez teksta i onda nećeš dobiti, tako? Pa ti ćeš dobiti, tebi će obrisati karaoke. Ko će mi obrisati? A zbog ovoga što je sad pustio? Ne zbog toga, nego zato što znam kad si snimao valjda na Zlatiboru live. Da? I što ti se čuo u pozadini neki pevač ti je pevao. Ali nije, bio mi blokiran i ja sam to uklonio. Aj ne, serujte bre, moje plašite, bišite ti vi blokirani, da? Ovo je steli, do sad bi ga blokirali, majmune. Ja, evo ga, prvi modelator se javio, bit će blokade. Ajmo svi sad, da ja vas, pišite, evo moj telefon, šta se. Znaš šta će sada bude kad ja krenem da rock? Igram sa Lemonom nekim. Gde se pričao da na K? Zao, brate moj. Guz guz maj. Dice rajk. Gde da iskačemo, brate? Ja sam iskočio. Možda ovaj green screen, pašće, brate, ubit će vas. Ne, jemoj, a majmun, pa nije to pravilno da ležiš na giri skirin. Glavo što je zapucalo, brate. Što neće se podigne, gle? Pa PUBG, brate, šta je to? Marš! Oj, Andrej, 6 godina, zar ja stavlja iste slike na ovo? Ovo izbacim prejnki dar popet. Kako ti luš, to izlećeš tako, joj. Ovo radi s auto. Ovo radi s auto, jebota, ovo je zajebana igrica. Crći, jel? Lik radi s auto. Kad ćemo mi Miranče kući, jel? Aj, iskulirajte malo. Šta si skrivio kao fokus, jel? Ja naviko na Apexu da uzimam, brate, na E. A, da! A, ja, naši sam možda pozvati. Dve M4. Sad spremam za treći svjetski rat. A, ja nam štorbu. Teški mi Fortnite. Neću Fortnite da uzimam u ruke, bre! Oj, majmom, 2004 puš cigare, ben gust. Ko? Ja kad bi ga vidio, jedna bi mi cigaru dupe, naš. Ko? Znaš kako se zovu taka deca? Propalice. U budućnosti. Daj mi torbu, brate. Gle, pancer treći level, brate. Evo je torba treći level. Ma zna se ko je ovde gazda. Ono što ja možda sam... menjaš svetlo na grafičku i da ne sija plavu druga boja. Ne sede. Ne sede. Da sije neka druga boja. Da, možda menja da se meni same boje. A, možda je kurac. Budale. Na kameri? Ja sam ga razumio na kameri. Možeš i na kameri gore da ti se menja.
Ti nisi ovako plavo oko... Može crveno. Oko Logitecha, da, može ti me žura boja tici. A ti prvo skinaš taj program, ili? Da, Logitech ovaj. Imam ja program Logitech. A ti to sve znaš, ali? Ali sad svi upali te live da mi se ne čuje, gled. Idem ja kući, jebate. Daj, ne, serio. Moram, brate. Nemoj, idete sada, ne mogu da vas prati. Ne moraš, idemo sami, izaćemo. Nemojte to da vi radite. Baca live i truti se. Dobit ćeš sutra raid opet. Pravim novi klip. Brate, hvala. Šta da ti kažem, brate, što se vidio? Ništa, raid je anarki. A što si pisao, Raidete, Aco, Nimo kako radi ovako. Green screen ti 6 puta vodi. Čekaj, idemo kad ugasimo i drugo. Šta, nemoj da gasiš, bre. Gasi, gasi, ajde. Bolesno. Šta je bolesno? Da igram ovako noću. Uda, šta? Pa led trake, bit će lepo. Upališ led trake u beloj, brate, to će ti pokrije, to što si ne vidi. Da, čekaj, gdje da uprimam se? Šta me maltretirate? Nemam... Ladno, mogu da imam tri puške, jebote. A gdje ste led trake, ne rade više? Rade, jedno buđoš kožem za Neće nešto ovo. Daj! Gdje je trebao drugi daljinski? Dobre. Ovo treba se izvući ovdje. Što bacate to paščići jedan? Šta je bilo? Zašto mu sija pola, pola neće? Glavo! A neće na plavo. Ajde ga sam. I stavi drugu boju. Kaže, a to mi radi. Ajde a to mi radi. Ugrimi vrati. Još ta statura ovako. Brate, što me maltretirate? Pa imaš ti sije od ekrana i sve. Čeo se, redajte anarkija. Čekaj. Nemoj da mi izgleda. Ja počem vremi. Nema mi zaserete sve. Ti bi tijekno vremi. Veži. Ti. Čekaj. Čekaj da dađemo ove peške. Ja u zoni, brate. Brate, stvarno idete. Najstvarnije. Ostavljate brata. Ostavljate brata. Moram se streamovati. Ti streamaš kućicu? Nemam, brate, procesor i grafiku. Ajde, brate, na ovoj. Čekaj, evo šašto u koristiš komp sad ili? Koristim, ali nemam da streamam, ni PUBG ili ništa. Misliš Fortnite? Da, i tako to. Neki vidjeti. Ne mogu da streamam bez sranje kompara. Brate, što ste takvi, brate? Što me napuštate? Moji tlačitelji odlaze. Brate, daj, budite tu da se sprdam. Biće glup live, neću ni s kime priča. A stvarno mogu se menjati boje, a? Da. Otko znaš? Znam, brate, pa na takvu grafička boja. Pa ti si ja nešto možem. Uđe ti speak, brate. Dobro, ajde. Samo namestiš zvuk, ja ću sad da dođem. Pa ne znam kako nam se zvuk. O, daj karticu, ja kupim V-Bax se i evo. Nemoj, bre. Što? kako da namestim zvuk? Ne znam, brate, šta si čačkao. Čačkaj tamo nešto namestim. Kako nema nekome glavu došao? Ovde, bre. Čekaj, ti dižeš te pare na magnu. Mislim, sve te kartice. Sad ću ja odrpim karticu, kupim V-Bax se. Oj, osjećaj, Lucio. Namestim ja. Pa ti mi se tu mutko bilo. Ovo je jedna 200 evra, ako mi ne vjeruješ kako cijeli internet. S Kolandije mi je donela ova. Maja. Kako je? A? Ja, ovo je turno bagir u 6-2 mjeza. Što? Ti na feci. 6-2 ti vidiš. A neće imati 12 postupan. Kako si ti budala? Aj, vidimo se. Čekaj, ne vidiš. Aj, veliki pozdrav, brate. Kako je živi pozdrav? Ajde, mi nam čekali. Čuti, možda u njihoj spavati. E, ajde, veliki pozdrav, brate. Jebi ga, ja bih vas ispratio, ali jebi ga. Jebi ga, ode mi društvo, sve mi ode.
Brate, nisam dugo igrao ovu igricu i sad mora se mučim ovdje, bre. Aca uči da igra PUBG. Tararirarirarirara. Mislim da je od neko. Ali ovdje mislim to ne ide na dobro. Znači, nema nigde niko. Ajde, zatvori se, vol. Crni kalaš. A, jok, ti ćeš. Inače, moja omiljena puška. Brate, ja sam srećan čovjek. Brate, uzem pancer i torbu, treće lave glavo. Brate, reši je. Važi, brate. Evo ga auto. Ajde, pa sad ovo. Dođite, tati. Ala puca adrenalin, brati. Ko te namestio na single, signem mu ga majke. Kaze je Rafa sa komu sune. Popit će se sigurno ga. Ne, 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 ne! A ne! A daj, mrš! Brate, imaš isto ovaj PUBG ili šta? Možemo igrati zajedno ako hoćeš, brate. A daj, brate! A me sjebo, brate, kako sam odradio likove? Možeš, brate, ako ti lepo šljaka ovaj PUBG, može, brate. Ajde, brate, kako te dodam, brate? Koji si ovde, brate? Ajde, brate. Samo ne znam koji si, napiši mi kako te nađem. Ili nađi ti mene, a viš gore kako mi piše. Ja ću dotle dodajem, brate, na... čekaj, brate. Bara, 7. Čekaj, brate, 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 brate. Koliko imaš, a? 3. Moram mali sljedeći. 7, 7, 7. A ka, bravo, zao, brate. Invite. Brate, poslao sam ti zahtev. Poslao sam ti zahtev, brate.
Ajde, prihvati me, brate. Dobro, ajde. Ej, haj, huj, hej, gej. E, brate, čuješ, aj mi samo objasni na koje slovo se pali mikrofon da mogu da pričam, pošto ne igram ovo dugo. Ceo život sam igrao PUBG Mobile, a ovo sam, ovo mi možda četvrti put da igram ovu igricu. Samo mi pusti, brate, na live-u. Mora zajedno da drži. Jen. Gde si, brate moj? Evo, ja sam ready, brate, jebi ga malo kasno. Mora da držim zajedno, ali? Remi, brate, mikrofon ti iskopče. Važi, brate. Samo polako. Da se čujemo, brate. Da se čujemo. Jen. 1-1. Brate moje, se čujemo. Ništa od toga. Jen. Jen. Ali me čuješ ti, brate, u igrici, ne? Remi, brate, ali me čuješ? Ne ferma me niko ni 5%. Brate, šta, sistem u isto vreme i šta onda? Samo stisni i pusti mi, to je to, ono mi su upali mikrofon, ili mora da držim da pričam? Jel mora da držim da pričam ili samo da stisnem i da pustim? Okej, upavljam se. Odakle si, druže? Nemoj me zajebavati. Iz Srbije. A što stalno ćutiš, pričaj slobodno. Okej, sve. Lepo ti radi mikrofon. Jel ti dugo igraš ovo? Ja ti igram od 3. mjeseca, 2018. Aj, joj, znači ti si dobar igrač u ovome, a? Pa jesam, ali nisam igra dugo. Igra sam ti, počeo sam ti igrat prvi put u 3. mjesec, pa sam ti staj jedno pola godine, pa sam ti počeo opet igrat u malo. Pa dobro, što ima vez. Ajde ćemo. Kako da te, može ovdje da te nekako invajtam, da te pratim? Ne može, to može samo klub mobile. Aha. Ajde, brate. Gdje ćemo, dole? Ne igram ja dugo, ja sam igrao PUBG Mobile skoro od kad je izašao, pa sam igrao dugo dok nisam uzao novu grafičku, nove komponente, sve za kompjuter i onda sam instalirao Apex i ove novije igrice. Ali evo sad sam odigrao jedan game, ne znam da li si vidio u live-u, trojicu sam sređa. Pa si imao kao jednog, pa ti ovaj došao. Ma da, ali nisam imao municije. Da, će da loadat. A ne, ja ne znam. Sad ćemo mi da ih odaremo ovdje. Obožavam ovu igricu igrat, ali nisam nikad imao s kime igrat. Jel igraš Apex? Što, ti glupa igrica ili? Što, brza je jako? Ja ne volim to. Ja sam isto igrao pre Fortnite i obrisao sam ga. Zašto sam skoro izlomio miš zbog njega.
A da mi ovo neko pričao će igrati s nekim iz druge države, ne bi verao. Odlično, brate. Ja sad pričam, rekao da mi neko rekao da ću igrati s nekim iz druge države, ne bi verao. Zato što mi kanal tek se razvija i ovo sam tek počeo da igram. Ti isto kod mene, jes? Još sam navikao na ovu igricu. Šta kažeš? Evo ti vamo hljubo. Evo dolazi. Evo, to mi je omiljena puška, brate. Šta je, ne voliš je baš, a? A na spratu gore? Ja volim, je, evo je. Ja volim QBZ i onaj crni kalaš, ne znam tačno kako se zove. Pa je, vjerovatno taj tako. Onaj kao običan kalaš, samo što je crni. Jako mi je čudno, znaš, ima velike razlike ovdje, između PUBG-a Mobile i ovog obično. Mislim, ovaj PUBG Mobile i onaj pravi ovaj, ima velike razlike, nije isto. I onda dok se malo naviknem, ali već sam se navikao. Gdje? Iskulire, ovako. Ima lutka neka, Bog te vidi. Je, sve je otvoreno. Pazi, vjerovatno je on nas čuo. Šta, jesi mu čuo korake? Nisam ga čuo, ali sam vidio da sam otvoreno. Dobro, možda otišao. Imaćemo društvo, to je sigurno. Ali uvijek igraš sad ovaj, svaki dan igraš ovaj. A ideš u školu? A koji si godište? Ja sam 98. Zona, brate mi. Dobro, blizu. Ja sam 2008, mislim čumen 2098. A daleko, joki nije. Ala, brat, daj kola. A, sad ćemo vidjeti. Hoćemo čavola, gdje je put. Aj, jao. Ne vezi, piči. Imam ja dva firsta. Imamo šest. O, lad. Ajma, koliko ti igraš? Pa PUBG... Malo, možda mjesec dana. Malo sam igrao, pa sam onda ovaj... Pa sam batalio nešto sitno, pa sam opet počeo da igram i onda sam evo sad počeo streamat. A rekli su mi, ja igram inače i Apex. Apex igra malo duže od ovog. Ali ono kad imam lufta igrao sam i ovo. A sad ću gledati da redovno streamam ovaj PUBG. Evo ga auto ovaj vamo mali. Neko se gađa tamo.
kod kuća onih. Može, može, može. Kada hoćeš, subota ili nedelja? A pogledaj ovoga druga što mi piše, Rejda Jaco. Ti voziš. Čekaj, ovoga auto vamo. Sa naše leve strane. A i to što kažeš, tera i sjebaće nas nešto. Ne veze, ide. Brže ide nego što mi možemo trčati. Jao, trebali smo odmah preko mosta. U stvari bolje plivamo, a? Beži u vodu. Ajmo u vodu plivat. Se može... se može ronit? Evo, samo jedan frz da potrošim. Aha, vidim ga. Ne znam tačno koji kamer ima. Aha. Ali gađa jebote, živ. Pazi, brate, da te ne ubije, život ti. Ovo je strašno, ovdje se vozikaju ovdje. Ne. Ne, ja kažem tebi, pazi, oni mene nokuju. A da Bog da crkli. Slobodno me digni, neće me vidjeti, mislim ne vidi me. Kako me nervira, brate, kako tako, glupo jebeti. Trebalo smo odmah preko mosta vatru. Čemo kolima nabir? Da. Joj, svi će se nahilujem, a? Opet me nokovali, brate moj. Kako me nokovali, popeli su se na brdo, ej, pazi. Roknut će i tebe, pazi. Znao sam, popeli su, ne vez. Popeli su na brdo. Remi, brate, diši malo. Remi, brate, otkidaš. Znači, otkidaš. Diši malo, brate moj. Remi, znači, kevu im dereš. Moram nekako podesiti. A šta je zabolo ovo sve? Koji će ovo? Dobro, šta se zabao? Ladno bi zabao, jevo. Što mi to radiš? Ovo ne treba. Što zabao, jevo? Moram ući ponovo u igricu. Druže, čekaj, zabu ovaj PUBG. Čekaj, brate. Ne znam što mu je to. Jao, znam što je zabu. Moram kontrole smanjiti. Stavio sam, napalio sam, stavio sam na ugračku, sve digao na ultra. Kretan. Sad ćemo to registrovati, kolega moj. Čekaj. Ha, Johnny, brat. Hvala, brate. Zdravo, brate. Remija, se slažeš da da moderatora, Johnny? Modelator, da bude malo Johnny, malo da... Brate, ako Remi napiše da mu dam modelator, ja mu dajem modelator, brate. Znači, vas troje ćete imati, ti, Miki, Remi i ćao. Je li Remi da mu dam modelator da mi bude? I meni isto, evo sad ponovo ulazim u igricu, ne znam zašto, kreko, mislim, srećo.
zapucao, brate, znači ne znam zašto. Jesi ušao, brate? Evo pišite te loša konekcija, kao. Ma i meni je bilo zapalo, ne znam što. Evo, brate, čekaj, evo sad ćemo da... Evo, brate, dao sam mu modelator. Sad je i Johnny modelator. Znači, ti, Johnny i Miki mi čistite ovaj chat. Znači, ko bude bezobrazan, vi čistite chat. Moram slušalice, sve mi se upetljalo ovaj kabel. Eto, braćo moja, vi ste gazde. Evo, brate, sad ću ja... Ti još nisi už. Samo polako. Čekaj, stanite, brate, jebu majk. Šta kaže? A ste ludi, evo. Carevi ste. Sve modulatori, brate, a? Buđe. Čekaj, ne znam da li imamo kolege. Brate, idemo 111 suba, dižemo se lagano. Kako me otkino lik. Idemo pa dižemo se polako, brate. Samo polako, brate. Ajmo svi rejdaj, rejdaj, rejdaj. Samo rejdaj. Vraćamo ja sam prc. Idemo. Ajmo, brate, si ušao, brate. Ajde, brate. Samo ne znam gdje moraš ići, ajde. A gdje ideš, brate? A, brate, nemam s kime da igram, ja. Stani, brate, kako ja sad tebe da šljusem napolje? Sad ćemo ovako to da radim. Oslobodi vola. Daj, brate, kikuj se, ne znam kako te kikujem, brate, koji sam ja likčino. A ne, ne, ne. Aha. Ćao, brate, noš se. Nisam još. Daj mi kako ovog lika da izbacim iz života moga. Aha, evo ga, brate. Idi bre, dođevalo. Ne! A ne, zadnji, nek ide vijet. Šta vam radi? Nek ide vijet. Kad je došlo do kerebem li ga, onda da bebem. Brate, moram sam da igram. Sramota, brate. Sramota. U koš. Bam. Bam. Onog u glavu. Doom. Malo leti. Pada, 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 pada. Bam. Gdje je palo? Majke, joj ga krastao. Brate, ne mogu sada. Sad mora završen sa ovim PUBG-em. Pa ću streamovati sutra ovaj Apex. Streamovat ću ovaj Apex sutra.
Može, brate. Nje, me čuješ, druže? Halo. Idi djavol. Čekajte, braća moje. Ne mogu, brate, da igram Apex. Čekaj, završim lepo ovo, pa ću onda ići. A zeznota. Ha, jebote, keba. Brate, gdje me ovaj lik doveo na smrt? Čekaj, završim ovaj, brate. Djavo, i odmah ću da... Mislim da završim, brate. Hoću da igram par partija da už treba malo ovo. To, brate, QBZ, odmah. Samo staviš na automat. I kreneš da im jebeš kevu, brate. Maš bre u pizdu materinu. Mrš! Nemo me nereš, Dušane! Volujan. Imate free donacije, ekipa dole, slobodno opalite po koju free donaciju da vidimo kako radi, brate. A jebo mi, pas mater više. Kako ovako odigram game, jebem ti majmuna. Ne mogu, okrenem se, previše se, previše čitam vaš chat i onda se odcepam ovdje i ćao. Ne mogu, brate. Otkinete mi mozak, mi otkinete, brate. Te, broj. Dušane, sine, Dušane, koliko sati, Duški? Brate, igrat ćemo Apex, brate, polako. Nema ni 9 sati. Igramo do 1-2 tamo Apex. Lajvat ću odmah posle ovoga Apex, brate. Evo, brate, Johnny. Ne sekiraj se. Lajvam Apex, brate, posle ovoga. Znači, završim ovo i odmah lajvam Apex, brate. Čale nije normalno, brate, ne uloži, ja moram da otvorim prozor na kip. Ili neću idem da otvorim vrata. Minutu. Paš, bre, tamo. Pa ne mogu, majmune, čitam ovo ili kod jedno drrrr, pa kako, brate, dodijem. A joj, tata naložio, brate, ne može se diše je. Tata ga napurnio. Evo, sad će viš majmuni, ja. Gledaj sada. Gledaj sad kako se igra, brate. Gledaj sad kako se igra, brate. Hello. Hello, ima li koga? Srbini. Srbini. Ajmo bre, ne. Ovde treba ići. Lutat odatle pa odatle polako ići. Moji Dušane. Ovo ovde pa ovde pa ovde i mi smo tu. U gužvanjac. Gdje je skočio ovaj majmun? Šta mi zapucao kreten bolesni bre? Aaa, mora ovako da se leti. Mora djavole, brate. Šta je bre ovo? Gle, bolida! A jebi si, mater. Nešto sam s... Nisam ja sjebao neko, ne znam. Ne veze. Sam igram, brate, ovaj lik pobjegao tamo, pizda jedna očišljena. Ovaj, ovdje pravi sauto, moj Dušan. U Apexu neće nogu da digne. Ovdje puta 4, brate, nađeš i za jebanci.
Ajmo, M4 moj Dušane, gledaj sad, brate. Gledaj sad zašto vi treba kupiti ovaj PUBG. Staviš na automat, brate. I kogod ti najde, kažeš, doviđenja sine. Onda uzmeš ovo ovako i baciš i uzmeš kalaš ovaj, brate. Onda uzmeš ovo ovako na M4. Na kalaš staviš ovo. M4 središ, brate. A za kalaš se zabole firo. Kurmidiro. A te meni je municija, nemoj da jedeš ono što se nije. Imaš ovako, brate, samo zamaniš. Puški M4, brate, lagano. Mora nađe, ona mi ne igra, brate, niš. Ali idem kod ovog mog paćenika. Označi na mapi jedno mjesto, on ode na peto. Ode da je njemu lepo. Tvrdoglav, ko ti, Dušo, ne. Ovo je ovdje lik skupio bogovca. Čekaj, samo namestim, brate, kontrole. Bam, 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 bam. Ultra hill. Medium, brate. Stavit ćemo sve na medium. Da smanjimo muku grafičku. Ne mora sve na ultra bude, jebi. Ovo je lik, ovdje je sve izluta. A da, boli ga kita. Ova, brate, razvaljujete. Čekaj, Iliću, brate, mogu si više napiši. Pusti ga tati. Dođi, tati. Proviri, dedi. A, brate, kaj je? Puta 4 malo šije mozak. Al' baca, jevem ti. Dođi, dođi, tati. Proviri, bate moj. A jebem ti, family, ovdje jedan beži desa. Bravo ti. Ukopčeš ovako, uzmeš drugu pušku ovako. Lik je mrtav ovdje. A duvajte ga, brate, ja sam se sjebao, brate. AM4, brate! Sine moj!
Če da vratim, brate, ovaj lik imao sve... Znači, brate, vidimo se. Lik je glup ko kurac. A kaj, vidimo se, sine. Neću, brate, imam 4 boje. Mora da legnem, brate, sa nahilom. Ne, brate, zona. Dobro, blizu smo zone, brate. Ne jede puno, brate. Trči, sveti, nasvet jebe. Vrati ovo, brate. Brate, imam 24, brate. A duvaj ga majmun uzo, ove metko, a ja nemam onaj pištolj. Novu pištolj, novu, novu. Brate, M24. Mićo, gledaj sad šta se radi, brate. Dušan, jebi ga, ne mogu da ti pročitam sva komentara što si previše napisao, a ja dok čitam, brate, meni će neko dignuti. Znači, otkinut će mi čelo. Mene neko gađa ovaj. Jebem ti kiš, ko da mora sada padne. Znači, lagano. Ajmo ljudi, free donacije, opalite svako po jedno, pa kud pukla, pukla. Kišo, stani. Brate, svi se gađaju, nigde nikoga nema, brate. Te, bra. Ovi, pomamo, gađe se. Upalim jednu zuši. Pa će vidiš.
Znači, brate, tu su neki likovi. Ali to ide vreme s vreme. Idemo ekipa lagano. A kaj je muto mutavi dečeš? Ja mislim da ovo lik ovdje vidim. Nije, je to je neki kap na mome tijelu. Aka bravo, malo zona od nas. No i dole, sine. Sine, a možda nešto uradim s puta četiri. Aha, aha, aha. Ujeven ti, mam. Aaaa! Brate, nokan. Kako aca dere, brate? Sereš zona to, brat. Ajde, ajde, ajde. Tvoj jeben ti familiju. Ne, sad će mi to da rešim. Važi. A ovo je moj majmun. Trči jebem ti familiju. Kreten debilski, debil debilski, bolest bolest. Znači samo ovdje nas reše iz evanci. Pogotovo men. On je lik iz uko dupe, boli ga kurac. Samo da me neko ne cepne, brate. Jebote! A za healovanje imam za ne daj Bože, jebote. Moram da idem da lutam nešto. Mati moja ima crk... Ima ga auto. Moram se nahilam. Gde sam ja stao se healam, brate? Eno ga auto, brat moj. Spasit ćemo se, čutanja i plača. Umozi da postanemo sudbine jača. Ubiće ga Degan glupi. Brate, ovdje auto nikad spori nije bio. Neće, brate, Apex ću da snimam. Joj, PUBG. Majmun glupi. Važi. A ovo može se healu, ja mogu poduvam kuru.
Znači, jedno da me neko cepne, ja sam završio karijeru. Bravo. Fuck. No, no dozvola. Come heal, come heal. Daj heal, kako se govori bre na turski njihov jezik? Ovo bolje određeno nego GTA, jel? First come first. Adrenalin i da popim nešto, to mogu samo da sanjam. Brate, nemam ništa da popijem. Ola, nemam ni metu, a... Aj, ja, oca, namestina. Gledaj, nemam ni red, od se... Puto četiri, red. Fuck, mora da idem. Jebo mi pas mater što sam ostao ovdje. Fuck! Ja sam imao kretena. Nosi se uražiju materi, crkni ti, tako crkni. Jebo te otac šugavi, mrš! Gledam kretena, jebo majkom se da trčem da idem, jebem ti family. Samo rokajte, vrate, na free donacije. Samo rokajte na free donacije, ljudi. Imate dole u deskripciji. Lako zubotrebu, pustite komentar, izađe reklama. I tako. I onda ste donirali $1 meni. Tako da, ljudi, slobodno, free donacije, vatra. Šta vam kaže? Spasi me samo čim čutu njima sve. Ne zira po sve. Brate, kako nemam s kime da igram Apex. Ovo je bre PUBG. Srbija? Je, da. To, brate, Srbije. Da, brate. Odakle si? Može. No, I'm joking, bro. I'm from Holland. From Holland, but I know a little bit of Serbian. Aha, aha. Where are you from? Belgrade? No. Vojvodina, kako ti objasni? Blizu. Yes. Da, okay. Tu ne. My name Aca. Aca? Da.
No English. Malo, kako da mu kaže, malo. Malo znam engleski. Tako je, tako je. A tako je. Jump. Jump. Ovdje? Može to? Može. Aj. Evo. Ima da trčimo puno u zonu. Zona daleko bude. Sami smo ovdje. Ti znaš srpski pomalo? Malo. Aha. I ja English, malo, English. Ne znam, brate, nisam gledao free donacije. Ja streamujem YouTube. Si? Streaming YouTube. Kam. No. Ček. Go, polako, ubit će me. Evo ih, ušli su. Sad će doći njegov.
know. Remi, što ste joj reći? A pa ne znam, jedno da vratim na telefon, brate. Nisam vidio, nisam pratio baš. Ovaj. Čekaj, sad ćemo vidjeti. Brate, ako si, hvala ti, ko bratu? Ne znam, brate, aj vrati, ako vidiš u kojoj minuti si donirao da mogu vratiti, da vidim. A ne znam, brate, kad si donirao, vidi da li ti je bilo izbacilo ovaj tu, kako se zove. Da li ti je izbacilo, kako se zove, reklamu na snimku? Ja streamujem. Baš srpski, pomalo. Trčimo. Ako si donirao, brate, onda mora izbaciti reklamu na... No, me video. A ne vidim nigde da je izbačio. Hello? Hello? Šta nam kaže? Gdje je reklama? Je, evo vidio sam. Remi, u 9 minuta i 5 sekundi tu je tvoja donacija bila. Samo, brate, vidiš, sklonio si mi je skroz na kraj vamo, kad si mi čačko i sve si mi pomerio. Evo, sad, brate, donirajte da vidite sad šta je roba. No English. Hi, Serbia. My name Aca. Fuck, mora da ide. Jebo mi pas mate što sam ustao ovdje. Jump, yes. Nosi se uraži u materi, crkni ti, tako, crkni. Jebo te otac šugavi, mrš. Gledam kretena, jebo come, majko, come. Se da trčem, da idem, come, jebujem come. Ti family. I don't speak English. Malo, mini English. Si? Go luck. Mm-hmm. I Serbia. Serbia. Serbia, si. I know Ivanović. No. Spasić. My name Aca. Aca Spasić. Prezime Spasić, kako ti objasniš? Tako, vrate, ugasi mikrofon kada mora sve da me čuje.
bro. Kam? Si? Nije mi ni upadio mikrofon. Kako sam onda okrenuo lik? Kol pijem. Nemam ni kaciju, nemam ništa. Imam pancer, prvi level jedan. I ove kontrole, ne znam kako skloniti. Hvala vrte. Kuća pored. Asi. Šupičku, mate. Kako glupo baca ova puška i jebem ti pušku. No. Good, very good. No. Hey. Huh? Thank you. No. Come. No. Okay. Zdravo, brate moj. Zdravo. Jesi jaco, brate. Aj, streaming.
go. Razumem se u engleski ko upas je muda. Viš i oca, brate, igram s nekim Englezima, ne znam ni šta im pričaju. Mislim, ono, razumem ja njega, ali džabek ne znam da mu odgovori. Idemo. Nemam kacigu i jevim. Daj mi kacigu neko, makar tiganj na glavu turi. A to mi radi. Gdje da nađem kaciju? Brate, streamujem na YouTube, nemojte me sad. A ne si. Šta nam treba? Samo da imam šta radiš. Vidi, moram njega kurac. Nam prođe vreme. Igram s nekim Englezem, brate. Neki, malo pre sam igrao s nekim iz pizde, lepe matre. Strašno, šta vi radite? A, došli da izbremo da imam kako ti šta radiš i tako to. Joj, brate, imam. Sjebo si, a? Uzmi jebo ti pas, mater. Šta će mi taj šlijem? Nisam ja hitna pomoć, ben ti, mater. Vidi. No, šlijem, no, no. Kako se kaže šlijem na engleskom? Majmun, čeka. O, misliš mi, pa jebem ti, budala, kako ne vidiš da imam šlijem? Šta vežeš, bojim? Ništa, brate. Sve je slobodno, evo ti tamo kamera. Vidiš? Snima i ova i ova. Pa si ga opremio i jebote. E, Aca, ovdje ništa ne diliš, ali tako? Ništa, samo ostaviš. Lukovčan ustruvi, jest. Samo ti ukopčaš ovaj kurac. Telefon. Ajde, mater. Iskopčen, samo treba da si iskopčen. Evo ti, utakneš u telefon, pustiš i namešteno ti je. Tako on radi, jebali ga pas. Namestiš na automat ovako, uštekaš sa svoje druge strane, ovamo se uštekaš. Gledaj, on je pregušivač bato. Samo mi ovo fali nazad za kundak i naobučena do pohanja. Samo mene gleda što ja ne miruje. Pojačalo, samo stavi. O, se čuje. Čuje se dobro isto. Šta vi radite, spredite se. O, se ruka i ovdje, to je nevjerojatno.
Ega sam slika. Kako se ložiš, sestom? Ima neki treki. Jo, nije, nije. Dobro, nije mi upalja mikrofon. Znate, gledaj kako ovi igraju PUBG, ovi Englezi. Trče, lutaju sve i onda se uštakaju negdje ko pizde neke. Jebem im mater. A viš kad skineš, kad viš više malo spusti. Ugas. A kad staviš? Kad stavi, sad skloniš ugas sve kad staviš. Pa štedi baterije. Što tako? Pa štedi struju. Pa štedi struje, vete, ja. Jebate! Be. Odakle li gađa? Pa da vam ti gađa. Ali dobro. Ti jebate. Ne mogu naći nigde liku. E, a šta je tada kupio nešto? Ti si rekao nešto, a... Ja sam kupio sebi lemilicu. Viš, lemilicu sam uzao... Jebote, šta je ovo? Uzao ovo lemilica? Da. Kao luk. I ovo sam uzao. To mi nemoj, pola lati mi odno onu kuću, ujebem te usta, ja. Trebam raditi dobar, nešto, dobar, ne mogu raditi. I kupio tata šorcigire neke. Ne. E, ako nas ovdje ne bude neko iznao to. Kako me sad neka nervosa vati? Što je ovo, tu kamera neka? O, ne, tu je za kameru. Pa to posadi. I tako, vrati. Evo, bit ćeš ovaj ovdje se malo, da te vidi. Šta si? Ajmo, dere. Ovo je moj paćenik još tu. Tu. Dobili su kuću kod cigani neki. Imate nameru negdje ići? Ko? Vi. Umera. Samo jurite tuđe žene. Kakve slike pravi, evo te go. Osvajno. Dobro, se setio mrdnut negdje. U nas neko gađa. Uzmi pušku u ruke, ustati je. I ja nađem da se krijem negde. Za drvce ta jebem. Dođite vi, evo ću vam sam da osvijem. Odavde gađe. Ne vidim ga drveć, tačno je tu bro. Te jebem ti mater. I do ono idem ja. Ne znam što idemo van zone. Ajde. Jebi ga. Evrej, Marki! Franke, Franke. Uzmi pušku, neću ga rukama tući, jebati. Kaka slika glava jebate. Ali hoćeš. Aha. Platio grafičku 31.000. 48, 7 jebem ti ja. Imaš račun u kuti. Majko. Ovo mi ne treba, ne treba, ne treba, ne treba. Daj mi ovo. Ne, ovo mi ne treba. Vidi šta ima jebem gusta. Čekaj. Ovo, brate. A ne možda se slika sad. Posle će vas se slikati. Čekaj da nas uvati sve. A, bate, imaš ti alatke, da. I Atin iPhone. Bate, izvini, uzet ćemo tvoju mačinu. Ne! Čudo telefon. Kam, kam, kam. Si, si.
Još kad bi znao da pričam njegovu ekstra. Pa hvala Bogu za Hillman samo bandaži, imam se Hillman 12. Kako je sliku Ivanje? A, majkin ga nabijem, gledaj, nemam ni šlem. Čekaj, evo. Pokvari frizu. Odakle nas gađa, familiju mu jebe. Čekaj na ovdje. A, će da ga izdigne iz glova. Ubiće ga, jebeš me sve. Jebem tato ja u tvoj telefon. Moram kupim i ja ovakvi. Ubili ovo je jebat. Samo igra. Dolare, every frank, yeah. Lezi, sve ti jebem. Šlem. Daj mi brate šlem bilo kakvi. Oh my god, zona. Ne, fuck, ima da umrem. Znao sam. Kako čudno, uzem njegov telefon duplo veći od na svoj medicu. Mrtvo sam. Iskalio sam se bez veze. Če prekinem sad ovaj PUBG, mora da idem dignem Apex svojim majmom. Muzika godine teške. Ljudi, to je to, idemo sad malo Apex live-at, samo malo da odmorimo i vatra.